Sad snimamo. Sad snimamo. Šta treba rezati kameru? Sad malo i u karije sad malo. Dođi! Snimi naš! Malo me neće sad ogrebat. Evo ga, da snimam. Maši malo. Maši. Dobro mrgi. Svi znamo da imaš velike kanđe. Mrgi. Mrgi ko traktor. Se voliš i ti snimat, a Mrgi? Maši. Maši mu. Tako. Mah. Nešto su mi te kanđe naoštri. Mrgice. Mrgi koji traktor. S nama Mrgi u Njemačku. S nama, misliš tebom? Mrgava mačketina. Mrgi će i s menom uspjeti. Neće, on ne voli uspjeti. Neće. On ne voli uspjeti. Ovo ćemo izbrisati. Nećemo. Hoćemo. Nećemo. A ako smiješ ufati ga, podigni ga. Kako? Gori. Što si zakačao kanđama, evo? Nije. Sjedi. Sjedi šiše. Ojši. Sjedi šiše. Tako. Odmah ćemo u pozu za spavanje. Pitaj ga koliko plaća on to snimanje. Pitaj ga. Kod nas da bi nas snimali trebaju nas platiti, jer kod vas u Bosni tako. Amerki mačko. Dosta sam vas snimao. Još malo. Mi se volimo snimat. Pa nema se nikakve dinamike. A sad počnemo skidat. Evo ja ću jaketu za početak. Oj, evo. Sad malo dinamičnije. Šta ti Mrgi skinu? Mrgi, ujedi, da bude dinamike. Nećemo. Krepi. Nećemo. Aj, skoči. Ne, moj ga tako. Skoči. Ko da je od cukra. A možemo mi malo tebe snimati? Ajme, zabio si mi kanđe u majku ti tvoju. Kad ću ja ovo dobiti? Koga? Ovi snimak. Biće na internetu. Poštedi me. Nemoj samo da izbrišete ovo. Si čuja? Jesam, čuja sam. Češ prebaciti ovo DVD? Na DVD. Sad ćemo pauzu napraviti. Možeš. Ko se nije skrio, magarac je bio. Hajde jednu brzinsku drga, vidim spavat. Tako brzinsko, ti sutra je buđenje usam. Ti kaj pa skroz si fotogeničan. Mi umeđu vremenu idemo vidjeti šta Mrgi radi. Mrgi! Mrgi spava. Mrgi, vidi. Došli su opet da te snimaju. Mrgi! Vidi. Mrgi spava ko top.
umeđu vremenu ja u ogledalo. I Mrgi opet spava. Idemo vidjeti gdje je ekipa. Tko gubi, tko dobija. Ovo je moj najdraži momak. Koji voli pelit. Aj, jednom za nas. Ajde. Ne igram šaha, pusti me. A, wow, ozbiljni igrača. My favorite cousin. Favor. Još jednom, daj mu dokaz. Favor. E, troši traku džabu. Polako ćemo vratiti. Sad ćemo vratiti. Traku. Kako ćemo vratiti? Pa lipo primotati. Pa prosnimite. Aj, smij se malo. Ajde. Aj, prni jednom. Čekaj, je Bog sada. Ispalio si svega, hvala. Jel se gasi na ono isto čudo? Na crveno? Ne? Da. Jesu? Jesam. Nisi, lažeš, čuje se. Vidim gore crveno blinka, lažeš. Pa ja uvijek lažem. Svih 9 mjeseci. I sad godite. Znaš kako Berlin piva, sve je laž. Sve je ostalo pepeo i dim. Tebe ću snimat, ja više. Ne snimam te, Josipe. Pa ne snimate stvarno. Aj, recimo nešto. Gdje si rane? Sad si ti tu lego, a? Aj ti reci nešto. Nemam ja komentar. Upit ćete sada govori. Govori! Što se svi skrivate? Govori. Kuda ćete sutra na dnevniku biti? Govori. To znam.